Brate. Ćao svima, ja sam Sale True, 31. decembra u Dečanskoj se održava, tačnije prvi dan hip-hop festivala, nastupaju za novu godinu Prti BG, nastupa Teha cela familija, nastupa Phil Tilan iz Hrvatske i nastupam ja, tako da dođite se lepo provedemo. Sljedećih dana će još uvek se održavati, ja mislim da traje 4 dana, bit će čak i freestyle takmičenje, nastupat će mnoga hip-hop imena, što iz Srbije, tako iz regiona, kao na primjer Husi, nastupat će Bvana, FTP, Smoki, Mardeljano, dođite se u suštini lepo provedemo, zato što se po prvi put dešava neko hip-hop izdanje nove godine i tako da dođite, molim vas, ja ne mogu više ovo da snimam jer su me smarali panduri zadnjih pola sata na polju. Pis. A juče su u bloku pucali jedni na druge opet. Kaže brat budalo, proći ćeš kod opet, jer nikad nisam pobegao od kuće.